se možda pitate otkud sad ja ovde kod vas i zašto učestvujem na ovom događaju, a bavim se top egzekutivima i top menadžerima, pa mogu samo da vam kažem da razmislite još jednom. U stvari, to ste vi, ali u budućnosti. Sada ste mladi profesionalci, a ne tako daleko vi ćete upravo na tim pozicijama. I vi ste u stvari moja ciljna grupa. Postoji još jedan jako veliki razlog, a to je što ja imam ćerke vaših godina i njih podržavam da slede svoje srce, razvijaju svoje talente i rade ono što im zaista znači. I provodeći vreme sa njima i sa njihovim prijateljima, shvatila sam da mi energija mladih ljudi jako prija. Vi imate šta da kažete, vi ste brzi, vi ste deo budućnosti, vaše ideje su fenomenalne i za mene je to prava inspiracija. Vi u stvari uopšte ne morate da dođete na ovaj događaj i ako budete došli, doći ćete zato što je to vaša slobodna volja i vaš izbor da se vi razvijate, a za mene će to biti velika privilegija. Vi sami odlučujete, zar ne?